koje je kog je opredeljenja? Ko? To sam mnogo komentarisala. Ko, koga je opredeljenja? Dragić, zato što ne, kada je Dragić kurac. Ne bi, a šta ti misliš da je zbog tog pedera? Pa ja mislim, mi smo komentarisali da je on nezadovoljno što njega privlače. Šta, muškarci, odakle tebi? Pa pita i za stolom tamo, dođi vidi, za stolom. Dečko možda, vidi, sad ću reći, meni jako iritantno što trči u prodavnicu, što grabi piva, jako me nervira za te neke stvari. Ne grabi piva, ali, ne pije više. Ne mogu ga, ali ne mogu ga proglasiti pederom. Pa ja ne znam, ja ti samo kažem šta priča cijelo mora se biti, ali šta priča, pa ti vidiš, valjda znaš, nije peder. Odmah da ti kažem. Mene to baš briga. Pa briga te čim pominješ. Ne, samo me Alena što laže da su bili u vezi kad nije bio njen rođendan. Znaš ti šta ceo sto kaže za tebe i mene što mi ne čujemo? Bolj da ti ne priča. Tako. Razumeš? Ako ja se ne vodim mišljenjem celog stolja i ti imamo 40 nešto godina svoje mišljenje. Dobro, ali da je sumnjivo kako reaguje agresivno na to pominjanje da li mu je mali, da li ovo što... Ko reaguje agresivno? Ja? Ako se seksa okrene leđa, to je bilo pitanje. Ima takve muškarace, pa spava mu se. Pa ona je izažila iz tog kreveta da ste vi bili. Samo smo komentarisali da niste bili u vezi, da ste prvo imali seks i kakva je današnja omladina. Dobro, što nas boli kule? Što nas briga, nego ja ne mogu da veru kakva je današnja omladina. Kako? Prvo, seks pa vezi. Slažem se, ali ovi su bolji od drugih. Ali mi smo i pre toga bili u vezi. Opet ti kažem, meni su njih jako iritantni. Pogotovo on, ali njihova veza je najnormalnija u kući. Nema svađe, nema ničega. Vidim ja, nema neke velike ljubavi, boli kurec. Ne svađaju se, ne ponižavaju se, ne tuku se. Veliko poniženje da žena kaže, aj ti kurac, ti bi takvo ženio posle toga. Vidim što ti kažem. Prvo ne može to da mi kaže, ali druga stvar. Ali nešto druga stvar. A da ti je rekla, bi takvo ženio. Bi nastavio vezu s njom. Ali ne razumeš, žene to kažu da bi ga povredile, molim. Baš tako. Što bi, ali bi nastavila, jel bi nastavila da se jebe s njim? Ali ja ne znam, jedan muškarca koji prešao ženi. Dobro, ali dobro. Zato što je siguran u sebe, valjda znaš da ima u gaćama. Nema komplekse. Ja znam, nema komplekse. Znam, ali nema komplekse, čovjek boli ga kurac, ona i dalje, vidi. Mali veliki, ona ga i dalje prima, njega boli kurac. Ja zadovoljam, meni je lijep. Džaba ovom, de ovaj, rodniju kurac od 30 cm kad sam piša sa njim. Da. Pa jebote, Bivar. Daj, Miki, promenite. Pa ti iskrenula, se ti dočekala rediteljka čuna da priša o veličini penisa jednog mladog dečka. Sram te bilo, u pet ujutru pričaš o kurcu, draga Ragića. Ako ćemo iskreno, nijem vam rekao. Ko ti rekao? Ko ti rekao? Mila zajebao. Ja čuo da mu je rekla. Pa sprda se. Mila je rekao šta ona rekao. Pa nisu negirali, rekao je ono svađi, rekao je. Bole ga kure, šta sad? Ja bih ga izvadio na sto. Neka ga izvadi na sto da vam dokada. Pa da, Kao Peđa nekad. Da. Ako djele neka zaspi, udari je u čelo. Pa evo ja sam je pitao, ko će ide u WC, ne Da. Što ne ideš čovjekom u WC da ti pokaže kure? Sram, gdje bilo. Pa ti si pišaš o njegovom penisu celo večer, ne ja. Ona se sekira ko da će nju Pritom, evo rodni ima 28 sati. Hvala već, hvala već. Ja znam da ti njeno zastavila. Neco. Ja sam realan, kad si pogrešio, pogrešio si. A kad ti kažem da si pravo, pravo. Ajde, dva puče da obujem, a? Ne. Ovi dana još sam istoto, dok daljina naše svetlo gasi. Nemoj tako puno da...